Čekaj, se sabere. Sa živcima. Kako misliš? Ju? Ovo je kao behind the scenes. Čekaj da se iskobeljam ovako. Da, i dobar dan, dragi ljudi, kako ste danas? Mi evo spremni, idemo na put. Ovo su posljednje pripreme. Sad. Tako je, posljednje tako pripreme, je. Idemo kod Kineza. Naravno, sve se ostavlja za posljednji čas, za sat vremena krećemo, mi sad idemo kod Kineza da tražimo Teodori neke rukavice i muštike. Tako je. I hoćeš li reći ljudima gde idemo? Idemo u Bugarsku, idemo u Sofiju, Teodora snima tamo neku reklamu, tako da njen beauty team ide sa njom. Jedva čekamo, nadamo se da će biti lepo druženje. Meni su iskreno nedostajali ovi momenti kada smo išli svi zajedno negde. Nismo išli pa još od Egipta. Tako da sam jako uzbuđena i nestrpljiva. Samo ne znam kako ćemo svi da se potrpamo u jedan auto. Da, malo ćemo i uživati do duše, pošto smo danas videli u koji hotel idemo. Tako da imat ćemo spa centar, teretanu, naravno ja ne treniram, ali za ovako zgodne dame one moraju da održavaju, jel te, svoju liniju, zato što ide leto, tako ja je. Sam u penziji. Evo, svratili smo po bavarske kifle. Daj tu kiflu vamo. Ja, naravno, moja šnala ide uz styling, uz bugarsku, što bi se reklo. Ja mnogo inače volim cirkone šljakice, samo da šljašti i da vrišti. Ti ćeš ostati u Bugarskoj? Da, sigurno, ću tamo da se oduševim. Je dobra ta bavarska kiflica? Odlično, probaj. Ko duša. Oduševljenje života. Na. Bravo, bravo. Ka uspeli smo da se nekako popakujemo. Kako smo ga gastarbajter i ja sam oduševljen. Ali treba i da vidi nešto Sandra možda kad de. Vozi, a? Ma vidit ću. Ma ne mora. Da vidimo preporuka za knjigu. Preporuka za knjigu. Preporuka za knjigu, kažeš dakle, četiri sporazuma. Četiri uzela sam je iz razloga što je tanka i ni zbog čega više. Ne znam što da je. A ovo šta je ovo? A ovo je... Ovo je bestseller. Sedam tajni srećne i zdrave veze. molim vas, objasnite mi. Objasnite mi. Evo, stali smo da uzmemo nešto da jedemo do pumpe. Pogledajte zalazak kakav je prelepo. Savršeno. O, šta? Bez. Šta? I mene zanima šta je. Bez šećera i bez... Ja ću ovaj bavarski sendvič. I dobroveče, narode. Mi konačno stigli. Evo nas ispred hotela i sada treba da sve ovo povadimo odavde. Možete zamisliti ovo na mojim nogama? Mene jako zanima. I ja se. Dobro večer, dragi ljudi. Evo, smestili smo se. Milanče i ja smo u toaletu. U toaletu. Milan sedi na WC šolji. I evo, gledamo Teodoru kako se kupa, pošto je to ritual. I prosto... Moramo da pričamo, ali ne možemo iz druge sobe da pričamo, nego moramo direktno u nju da gledamo da bi ona imala tu interakciju. Ja ne voliš da se ukluširam da sam sama. Ne voliš? A ko je kada mi nismo tu? Izmišljena ličnost. A kako se tušira kod kuće? Ne. Pošto je lavaboda tuška vidio na otvor i ono ga gledalo. Da se gleda? Da, majke mi. Majke mi onda se gleda. I tako priča samo sa sobom. Kako si, kako si danas nastupala? Idemo lutkice. Narušila je Teodora room service, znači samo... Room service, to ješ kako room service. Samo... Only grilled chicken. Samo salatice i samo belo meso, proteini čisti. Milan je poručio, mislim, Coca-Colu i tako. I kafu, kako bih ti rekao. Kako s kafom sad? Istrpaćeš dve kesice šećera, verovatno i to prijelo. Ja nisam došao na prezentaciju kod nutricioniste, razumeš? Pijem i jedem šta mi se jede i pije. Nemoj se da. Zašto ne duže? To utiče i na tvoje zračenje. Pa tvoje utiče na tvoje zračenje, si opterećena, bre. De. Da, inače... Da, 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 gilo, onako ti kad pušiš na gilo, ona sinja, ono samo planinski vazduh prolazi kod tvoje kuće. Da se kanališe. Da. Ne može da gila, ali mogu, to mi jedini što mi rekao. Da, i pušila si sada elektronsku cigaru s ukusom i nikotinom. Tako da, molim te! Sada to je puf.
Vidi, ako izdržim će do četvrtka, Bog da mi gleda ovaj deset. Mislim da je popolo. Da, čekamo da Teodora, da Teodora završi i onda... Daj mi ispratit ćeš bolje, ne, jebo ti ispratit ćeš bolje. A čeka nas da istrljamo leđa. Da. Evo, gospođica večera. Sve je stiglo. Maslačak je tu. Maslačak kaže da je tu. Maslačak je stigao. Kako sam pasla trava, desite li meni. Duša mi spava. Toliko sam natečena, još mi je izašao ovaj herpes, hoću da poludim. Znači, kad je zazvonio sat, Milane, i još si ga pustio da on teče, htela sam da ga zveknemo o zid, o patos. Od pola tri do... Mislila sam da se nikad neću probuditi, znaš? Kad sam zaspala, kad sam ustala. A stigao sam i šišku da iseniram. Svaka čast. Idemo da se spakujemo i krećemo. Zapravo sada je... Sada je 6:10 ujutru i snimanje bi trebalo da traje bukvalno cijelo dan. Da će Bog da ima ko da ih čuva, razumeš, ali mislim... Bože, pa to će biti puna kuća, dece. Ja mnogo volim decu. Znači, ja bi... ne znam. Da vidimo scenografiju. Čičko, paričko. Hoćeš lale da se slikaš sa lalama? Volim ovaj... Pavlaku. Pa koja je pavlaka? Karnes, paštete. Okreni se ka meni. Ka meni. Ka meni. A ove šljokice su mi trebali samo životu, znaš. Nisu ti dlanovi dovoljno vreli? Što imate da izjavite povodom današnjih dana? Da li možete da mi se obratite barem jednom danas? Slušaj, ne, skloni mi ovu paštetu odavde i ovaj beli luk sa artičok. Ove su baš ono klasi, možda nosiš uvek i u klesi. Klesi, buži, ali ovaj toalet papir ovde. Za ratno stanje, eno ga gore. Nije sve vreme tu, ljudi moji. Niko da se okrene me tome papir. To ne treba baš toliko, Milana. Dobro je. Tina je krenula, zvezdetino moja. Mnogo ti je lepa kosa pozadnje. Thank you! Uopa! Uopa! Super! A po blisku, and we cut! Stop! Here we go! Thank you! Roll camera! Работи! And background action! Imamo sada pauzu za ručak. Ništa, dajde skinem ovu haljinu, brate, ne udarno. Te, Milane, izimitiraj nam Teodorin smeh kada je našminkana. Molim te, iz profila. Ovo je drugi dan snimanja ovde u Sofiji. Evo, nalazimo se ispred hotela. Sada je 15:07, već je trebalo pre 15 minuta da krenemo. Ali nema veze, kasnimo, probudili smo se bukvalno u pola pet. I evo nas u drugom hotelu, stigli smo i danas snimamo
bukvalno nastavak od sinoć. Pronosi istu haljinu, isto sve, ista frizura, ista šminka, pa ćemo, kada završimo sve ovo, ići na jednu malu promenu. I evo to kako izgleda na setu kada pukne haljina. Pomoć od koga drugog nego mi, jel? Čekaj, šta sam uradila sad ovdje? Srce mi... Teodora se već poželila da joj bukvalno ne radi mozak koliko je umorna. Tako da mislim da će danas bukvalno zaspati u 7 koliko je umorna, jer je stvarno prenaporno za, mislim, snimak koji traje verovatno 30 sekundi, eventualno možda 40. Snimamo 3 dana plus 4. slikanje. Tako da je baš naporno i totalno je razumem. Nadam se da će izdržati. Evo nas na setu. Jehi se sprema. Snimamo ovdje ispred aviona i ovo ne bi trebalo da traje baš toliko. Hvala Bogu, pa je lepo vreme i konačno se nećemo smrznuti. I evo nas u hotelskoj sobi. Pripremamo se 3. dan. Gospođica kaže da je zaslužila da se ovo svakog dana radi. Dakle, pre šminkanja jedan gua sha tretman. Masaž. Da se liftuje lice. Dakle, samo ovako. Tim pokretima, samo molim. Dakle, samo da uveličam. Onda uzmemo dva prsta. Pogledajte, ova dva prsta. I idemo. I jedan. I dva. A onda držimo 5 sekundi. Jedan. I to je pravi gua sha, jel da? Ali nemate ono drago kamenje za guša. I sada dignemo ovo. 1, 2, 3, 4, 5. Jaj, nabila sam se na ovo štipaljku. I ovo je posljednji dan snimanja. Posljednja scena, doduše čekamo sat vremena, ali nema veze. Sada će to brzo da se završi. Pada kiša, odvratno je vreme, oni treba da budu na otvorenom. Ali nema veze, izdržat će. Kao što je izdržala mnogo gore stvari. I to je to, sutra ima još fotkanje i krećemo kući. Hoće, zabranjeno voće, hoće. Kada samo zašti, a mi ljubi nemamo vremena. Samo zašti, dovedi me do Edena. I napuštamo hotel, idemo sada na slikanje i idemo kući. Daj bre ti tvoji vlogovi, bre po cijel dan samo snimam. Proba test, test, proba test. Wow. Wow, kakva riba. Oh my god. Kako se osjećate, Jehice? Savršeno, jedno čekam da si idem kući. Jedno čekam da si idem kući. To je to, završili smo sve i krećemo za Srbiju.